Početkom avgusta javno preduzeće Komunalac počinje pripreme za Pirotski vašar, koji se decenijama unazad održava od 28. avgusta. Ove godine, zbog epidemije koronavirusa, vašar neće biti organizovan. Mi smo malo pre dobili ovaj odgovor od Zavoda za zaštitu zdravlja i njihov stav je da se ove godine ne održi vašar zbog epidemiološke situacije koja je još, kako oni kažu, nestabilna ili nesigurna. Dakle, još uvek ima COVID pacijenata, još uvek imamo preminulih, danas imamo jednu sahranu. Mere Republičke vlade su još uvek na snazi, dakle, jedna od mera je da je zabranjeno veće okupljanje od 10 osoba i na otvorenom i na zatvorenom prostoru i nigde se u Srbiji nije održavalo, osim u Jagodini, a znamo da je Jagodina nešto specifično, tako da je za sad stav samo Zavoda za zaštitu zdravlja da toga ne bude. Vašara neće biti, ali ekipe Komunalca imaju druge poslove. Reklo bi se važnije, nalaženje divljih deponija. U Pirotu je na divljim deponijama više od 8000 metara kubnih otpada. Divlje deponije nikle su na brojnim lokacijama. Ima najviše oko sela Izvori i Poljska Ržana po 3000 kubika. Mi smo to krenuli da radimo pre nekoliko dana i treba će nam jedno 30 dana da sve to saniramo. Iako se, ajde, ne prizovemo pameti, to je valjda blaži izraz, onda će nam se to ponoviti vrlo brzo. Ta igra da neko negde baca otpad gde ne treba, gde je zabranjeno i kažnjivo, a da mi to kupimo je unapred izgubljena igra. Najbolje je da, eto, sada kad se te lokacije srede, očiste, da ljudi tamo više ne deponuju smeće, mislim da će se obratiti malo veća pažnja od strane inspekcije. U toku je sadnja cveća, održavanje travnatih površina i uređenje drvoreda, kaže direktor javnog preduzeća Komunalac Boban Tolić.